dobar. E, drugari, ajde da unesemo i ovaj fikus unutra, da se ne smrze na hladnoći. Hajde, hajde. Samo polako, da ne prođe dolač. Ajde, dobar. Samo polako, ajde, tako, jel dobro ide? Dobro. Čekaj, nećemo da ga okrećemo, nego ovako, čekaj, guraj malo, ajde. Hvala se, gospo. Tako, dobar. Lagano. Ja, čekaj, prednječili smo mu isti jedan. Ajde prema meni. Eto, ne tamo, kod prozora mora da ima svetlo. Dobro. Tu se skloni malo, kod prozora samog. Evo ga, dobar, Tako, ima dovoljno svetla, toplo mu je, ovde će da prezimi zimu, bit će mu odlično, a posle na proleće, zna se, opet tamo da se razbaškari na suncu, nego, je li bilo teško ovo, a? Nije. Kako nije bilo teško? Bilo je i teško i dugačko, a naročito ono nošenje kroz hodnik. Šta pričaš, Branko, nije bilo ni teško, ni dugačko. Eto ti ga sad. Tebi nije, a meni jeste. To ti je tako. Kako kome i kako šta? Šta je? Nekome su, na primer, slova teška, vama, na primer. U svakom ima po 100 kila. A znaš kako su meni slova? Ko perce. Ili, na primer, dan ovako, kad uzmeš dan ceo. Vama je dan dugačak, nikad kraja. A meni dan prođe dok si rekao piksla. Nego, znate šta, mislim da su to ovako teme dosta ozbiljne da bi mi mogli da ih raspravljamo ovde ovako u hodniku, tu fikus i ona, ne. Mislim, ako se vi slažete, ako hoćete da odemo u naš naučni kabinet pa da tamo hoćem, lepo raspravimo. Hoćemo! Dobar. Ali ajde prvo da raspravimo ono najvažnije pitanje. Zašto sve stvari imaju svoju težinu? Zato što je zemlja pliva. Otkud to znate? Ha? Kako znate? Tačno, to je pravi naučni odgovor. Sve stvari imaju težinu zato što ih privlači zemlja. U stvari, zemljina teža. Vidite? Težina, teža. Jer šta bi se u stvari dogodilo kad ne bi bilo te privlačne snage? Bilo bi lako. Ma ne samo da bi sve bilo lako, nego bi se sve razletelo po vasioni. Sve bi to odletelo koje kuda. Evo, na primer, kada ne bi bilo zemljine teže, šta bi se sa tobom dogodilo? Ha? Odletao. Pa naravno, i ti bi odletao. I zato bi morao da se vežeš za stolicu. A ne, ni za stolicu, nego bi morao za patos da se vežeš, jer mogli bi i ti i stolica da odletite. Mikroskopi. A dobro, a znate šta, možda ovako, da razmislim. Možda ipak negde postoji to beztežinsko stanje, ha? Hajde razmislite malo. Da. Gde? Voda. Nije. Gde postoji beztežinsko stanje? Pa u kosmosu. Znate ono kada kosmonauti lete po kosmosu, pa onako u njihovim brodovima, onako... Jeste videli to nekad? Jeste! Onako, što je onako... Vidite, to stanje kada kosmonauti lebde... Ne, drugo je ptica. Ptica leti, ili ima krila. A kosmonaut on onako lebdi zato što nema težinu. Eto, dobro. To smo, znači, naučili. Težina, to je kada zemlja privlači sva tela, jel da ta snaga koja nas privlači, to je u stvari težina. A sad da raspravimo jednu drugu stvar. Šta je to dužina? Dužina je kad je nešto mnogo dugačko. Pa sad dobro, ali možda malo bliže naučno objašnjenje glasilo bi. Dužina je jedna dimenzija. A? A šta je to dimenzija, a? A? Tu se vas čeka, a? Pa dobro, dužina je jedna dimenzija, ali šta je to dimenzija, ha? Pazite, sad ću ja to vama na jednom primeru lepo da objasnim. Evo, bacite pogled ovde. Evo vidite, opa, ova kocka. Svaki predmet na ovom svetu ima 3 dimenzije. Dužina je jedna dimenzija. Dužina, druga dimenzija je širina, a treća?
Visina, naravno. Možete, evo možete i vi na nekim primjerima da se uverite. Evo da vidim. Šta je ovde dužina? Ajde sada ovako. Ajde, Milane, ti nam kaži. Dužina. Dobro. Širina. Jeste. Visina. Dobro. A da li i ova mala kocka ima tri dimenzije? Ajde, Nikola, pokaži. Pokaži. Dužina, širina, visina. Jeste. A sad pazite. Sve stvari imaju tri dimenzije. To smo utvrdili, je li tako? Da. E sad. A šta je sa slikama? Dve! Pa naravno. Slike su na površini i zato one imaju samo dve dimenzije. Njima jedna dimenzija nedostaje. Evo pogledajte. Šta ovde imamo? Dve. Koja je ova dimenzija? Širina. Dobro, ja bih pre rekao da je to dužina. Dužina. A ovo? To je širina. Šta nedostaje? Visina. Visina nedostaje. A pazite sad, kad nacrtam pravu liniju. Šta tu imamo? Samo dužinu. Tačno. A širinu i visinu? Pola maca. Dobro. A sada pazite. Sad ću da vam postavim jedno teško pitanje. Ovako, videli smo, postoji beztežinsko stanje. A da li postoji i bezdužinsko? Ne! Pa ne, naravno da ne postoji. Inače bi se stvari smanjivale... I onda bi izvezle. Pa da, nestale bi sa svim. Znači ovako, tamo gore u vasioni, beztežinsko stanje u redu. A ovde dole, bez dužinsko, nema veze. To mora da bude jasno i tu ne sme da bude nikakve greške, pazite. A sad... Opa! Sada ćemo da izvedemo jedan eksperiment. Ajde, Bane, dođi i podigni ovo ovde. Podigni ovako da vidimo koliko je to teško. Je li teško? Podigni sad ovaj drugi. Ha? Šta je teže? Ovaj. Znači, ovaj tek je težak, a ovaj je teži. Ajde, spusti sada i da te vidim, junačino. Pokušaj da podigneš ovaj tek. O, kakav je on? Najteži. Bravo! Znači, eksperiment je uspeo. Znači, mi stvari možemo da upoređujemo po težini. Teško. Teže. Najteže. Šta kažeš? Juj. Najteže. A da li možemo mi stvari da... Slušaj, da li možemo mi stvari da upoređujemo i po dužini? Šta mislite? To može? E, donesi mi, Milane, molim te, one letvice. Donesi mi. Sada ćemo mi to odmah da utvrdimo da li da da ili da ne. Daj mi ovamo. Ovako. Da li je ova letvica dugačka? Ne, jeste. Jeste, kako da nije? A ova? Šta kažete za ovu? Jeste. Koja je duža? Ova. Crvena. A šta kažete sada za ovu letvu? Plava. Znači imamo ovako. Dugo. Duže. I? Najduže. A šta je suprotno od dugačko? Kratko. E, dobro. A suprotno, teško? Kratko! A da li i to može da se upoređuje? Kratko? Kraće, najkraće. Lako? Lakše, najlakše. A sada, drugari moji, da čujemo kako sve to izgleda uz gitaru. Svo
svoje stvari lepo sredi, pa ih onda uporedi. Teško teže, najteže, lako lakše, najlakše, dugo kad se odnos menja, tri stepena poređenja. Stvarno, drugari, ova nauka je sjajna stvar. Može pevajući da se uči. E, ajde, sad ćeš, Tanja, ti da mi pomogneš. E, ti imamo mjesta, ovako. Sedi ovde, da sviramo zajedno. Ajde, probaj, da vidim kako ti ide. I s ovom rukom isto, ajde. E, bit će dobro. Pazi, spremite se. Pevajući kažite mi šta je kratko, dugo, šta je... To je kratko, to je kratko, a dosta dugo traje. To je tačno, al postoji još istina jedna stara. To je teško, to zamara. Pevači, naučnici, bravo, odlično je bilo. Nego misli se nešto, da li sada da nastavimo sa gitarom ili bez gitare? Bez! Ma znate šta, neka ona bude tu ako nam zatreba. Stavi je tu gore. E, tako. Sada ćemo da pokrenemo jednu veoma značajnu, veoma krupnu temu. Vaganje, merenje, vaganje, merenje. Tom je, što se smejete? A vaganje i merenje je od vitalnog, od životnog značaja. Pa zar ne znate ono? Sve meriš, ništa ne nosi vetar, nego na vagu, ili na metar. Pa i reč svaka koja se kaže, tačno se meri, tačno se važi. E pa sad, ako je to vaganje i merenje toliko važno, a jeste, šta vi mislite kako su onda ljudi nekada davno merili? Mislim da su merili rukama. Merili su prstima. Moja pretpostavka je ovakva. Ljudi su nekada za težinu koristili tako razne posude, koje su se zvale merice. A za dužinu su koristili palac, pa pedalj, lakat i stopu. Evo sad ćemo mi da probamo. Uzet ćemo pedalj, pa ćemo da izmerimo ovu letvu. Ajde, Nikola, probaj ti. Ajde. Lepo ti meni izmeri ovo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5, 5 i po 6, dobro. Da proverim samo, mogu da proverim, dozvoljavaš valjda. 1, 2, 3. Pa ti si se zabunio. Pa nije, nekde i zato se stoje prsti i zato je izašlo tri. U tome je stvar, u tome je stvar. Neki prsti su duži, a neki su kraći. Ili, na primjer, stopa. Evo, koji broj cipela ti nosiš? Ja nosim broj 27. Eto, vidiš, a ja 41. I u tome je problem. Često je dolazilo do svađa. Jedan je govorio, ja hoću da merim sa mojom stopom, ili sa mojim palcem, ovaj drugi. E, neće sa tvojim palcem, nego ćemo da merimo sa mojim palcem. I stvarno dolazilo do nezgodnih situacija. E, onda se našao neki pametan čovjek, pa je lepo izmislio metar, kantar,
vagu, tegove i onda je sve bilo u redu. Pogledajte samo ovo savršenstvo ljudskog duha. Može sve tačno da izmeri u dlaku. Evo, baš da izmerimo koliko je Milanu dugačka pamet, a? Da vidimo, pa da znam. Ajde, pogledamo. Ovako da vidim šta... Jo. Kaže, 54 cm. Ajde, meni. I 2 mm. A sada ćemo da izmerimo ovu lutku. Da vidimo, koliko je lutka teška. Ja mislim da je to u redu. Evo ga. Sedi, vidi, neće sedi, hoće stojiš. Jo. Ajde, jedno 10 deka. Malo. 5 deka. Znači, to je 15, još uvek malo. A, evo ga. Od prilike, a skoro sa svim tačno, jel da vidiš? 16 deka, možda 15 i po deka. Hajde sad da vas ja pitam nešto vrlo zanimljivo. Ali nemojte da mi istrčavate kao ždrebe pred rudu. Da li je ono što je teže, uvek i veće? Jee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 
E, morat ćemo to da utvrdimo eksperimentom. Evo, uzet ćemo prvo ovaj pokrivač koji je dosta velik i stavit ćemo ga ovde na vagu. Evo vidite, vaga je pretegla. Tako, stoji tu, nemoj da mi padaš. A onda ćemo uzeti ovu ciglu koja nije toliko velika, ali isto velika. Daj ja nju prepolovim. Aj, pomozi ti malo. A, dobro. Šta je preteglo? Cigla. Znači, ono što je veće ne mora uvek da bude i teže, je li tako? Jeste. E, ali može da bude, samo sad smo dokazali da ne mora. Ali da vidim da li vam je to jasno. Kažite mi šta je teže, kilo perja ili kilo gvožđa? Kilo gvožđa. Nije. Recite mi šta je teže, kilo gvožđa ili kilo grožđa? Grožđa, isto. Pa da bome da je isto. Evo, sada ćemo to da proverimo uz pomoć ove vage. Ovde imamo kilo čega? Gvožđa. Jeste, 1 kg, kilo gvožđa. A ovde ćemo stavimo kilo grožđa. Još nema kilo. Još nema kilo. Jao. Aha, aj još malo treba. Evo čekaj, sad ćemo to mi da napravimo da bude u dlaku. Ček, sad je više, malo ću da pojedem. Evo ga, vidite da je isto, još malo, evo ga, isto. Je li to sad jasno? Je, je! Je li ušlo u glavu, unutra, ili još tu okolo stoji? Još okolo. Ušlo u glavu. Ma, ušlo je u glavu. E, dobro. Ajde sad vi mene pitajte neko teško pitanje. Kaži, Branku, šta može sve da bude teško? Ej, čudna mi čuda. I to mi je neko teško pitanje. Težak može da bude džak, onda kofer, orman, klavir, a može da bude i težak san, težak čovek, teško vreme, pa onda težak život. A sada, reci ti meni, šta sve može da bude dugačko? Konac, staza, put. Tačno, ali može da bude dugo čekanje, duga noć, duga godina. Dugi film! Jeste, pa ne možeš da izdržiš do kraja, nego moraš da odeš na spavanje. Dobro, to sve znamo, a sada da vidimo da li nešto ne znamo ovako. Da li se može vidjeti težina, osjetiti dužina, ili se može osjetiti težina, a vidjeti dužina? Polako, Branko, ništa nismo razumeli. Kako niste razumeli?
Da li se može vidjeti težina, osjetiti dužina, ili se može osjetiti težina, vidjeti dužina? A šta ti misliš, Branko, tome? Šta ja mislim? Pa sad, čekaj, ne može to tako brzo. Moram da razmislim. Da, može se osjetiti dužina, vidjeti dužina, vidjeti dužina. E, pazite ovako. Posle mog dubokog razmišljanja, zaključak je ovakav. Dužina može da se vidi, a težina... Težina se oseti. Ja tako mislim. A ako neko ne veruje, može da proba. Evo, Milane, dođi vam, molim. Stani ovdje pored mene i dobro zažmuri. Zažmuri tako, zatvori oči, nemoj mi žmirkaš. E, tako. Kaži ti meni... Gledaj. Nemoj da umuri. Nemoj da umuri, samo ti žmuri. Kaži mi koliko je ovo dugačko što držim u ruci. Ne znam. Pa naravno da ne znaš. Ajde sad otvori oči. Jel vidiš sad koliko je dugačko? Vidiš? Dobro. A da li... Vidiš koliko je ovo teško? Ne vidim. Ajde, probaj malo sa rukom. Jel osjetiš sad? Ne osjetiš. Kako ne osjetiš sad? Ti znaš bolje od njega, a on proba. Ajde, onda, koji je tvoj zaključak ovako na kraju? Šta je... Čekaj da čujemo, stani. Šta je teško, to se osjeti. Naravno. A šta je dugačko, to se vidi. Tačno, odlično, sa svim bez greške. E, sada ćemo da igramo igru koja se zove Teško dugačko. Znaš ti tu igru? Teško dugačko. Znate vi igru Teško dugačko? Ja. Kako ide? Kako ide? E, šta ja dižeš ruku kad ne znaš? Ovako ide, pazi. Ja ću sada da vam pričam jednu priču. I kad god spomenem neki predmet koji je teži od kilograma i koji je duži od jednog metra, vi treba da pljesnete rukama. Ovako. Jel da? Da. E sad. Oni koji ne pljesnu, koji pogreše, oni ispadaju iz igre i tako ćemo da dobijemo pobednika, ali to je jasno? Da. Kad sam juče izašao iz kuće, kad tamo stoji jedan kamion, dugačak 6 metara. Na njemu je bilo 8 guma, a jedna je bila probušena. I sad, vozač Bera, šta će, uzme tu probušenu gumu i digne je uvis 1 metar. A, pjesnula si. 1 metar je 1 metar. Ja sam rekao što je duže od 1 metra. Ajde, ruke ovako stavi na glavu, da ja znam da si ti ispala. E, dobra. I sad šta će? Vozač Pera ovako kako je digao gumu, drži je. Međutim, umorio se, guma bila teška. On je ispusti i guma... otkotrlja se, ode... ode od kamiona jedno 20 metara. Što nisi pljesnula, ha? Ti što nisi pljesnula? A, ajde, ispadanje. Ruke na glavu. Tako, e, tako, da vidim ko je ispao. Pera trk za gumom, a guma upade u jednu rupu. Šta će, misli Pera, šta će? I seti se, uđe u rupu i veže gumu jednim kanapom, ovako dugačkim, 4 metra. I onda povuci pote. Jel nisi te pašla? Ajde, ruke na glavu, pa nemoj. Dobro je, hvala što si mi pomogao. Jesi ti bio ispao? A nisi još. I on povuci za taj kanap, povuci, potegni i izvuče gumu napolje. Taman on izvuče gumu, a ono naiđe njegova komšinica Dara. Baš se vraćala sa pijace. Imala je ovako u svojoj korpi jedno 2 kila krompira. A, nisi pljesno? Ruke na glavu. Ti si pljesno, u redu. Ruke na glavu. Ruke na glavu, da vas vidim. Ti si ispala još odmah, a nisi ispala. Jesi ispala ili nisi ispala? E, tako vidim. E, dobro, 2 kila krompira. Imala je grožđa, lepog grožđa, kilogram. E, kilogram, ja sam rekao što je teže od kilograma. Ajde ovako, tap, tako, znači ostali ste mi vas dvojica. I u to, i ti, jesi ti ispala? Nisam. A jesi. I u tom trenutku, buf, razumete, mali Kosta se zaleteo, pa pravo Peri u stomak. I zaplaka se. Jao, čika Pero, šta je što plaćeš? A on ispustio zmaja, kako se ono zaleteo, a zmaj bio na kanapu visoke do 20 metara, znate. A, ti si zakasio, znači ti si pobednik. E, red je, prvo čestitam ti, i drugo, pošto si sad pobedio, dobit ćeš od mene jedan poklon. Mislim da je red da dobije poklon, ili red? Da. E, evo, izvoli poklon. Šta je, šta se smijete, pa sam mu dao poklon? Ne! Kako nisam, pa ovo bio poklon? Ne! Ajde, nemojte da me zbunjujete. A dobro
Nemojte, to je bio poklon, ja sam održao reč i gotovo. Nego da vas ja nešto pitam. Kažite vi meni, da li sve na svetu može da se izmeri? Može! Pa naravno da može. Koliko ja pratim naučne informacije, može da se izmeri sve. Od najsičušnijeg atoma do čitave zemljine kugle. Šta ne može? Pa naši naučnici znaju tačno koliko je zemlja i dugačka i teška. Ne može kosmos. Da, jedino kosmos ne može da se izmeri. Pa zato što je kosmos beskonačno dugačak i beskonačno težak. Nego kažete vi meni, kod kojih ljudi je ovako važno merenje? Koji se ljudi bave merenjem? Mislim, u kojim zanimanjima se nešto meri po dužini i težini? Čika sa vagom. Mamina krojačica. Prodavci na pijaci. Jeste. Apotekar kada pravi lek, domaćica kada pravi kolače. Neki majstori se uopšte ne odvajaju od metra. Stolar, na primjer. Jel' tako? Pa na... Nego, znate šta? Ja vam predlažem da se mi lepo malo prošetamo, pa da na licu mesta vidimo kako sve to izgleda. Se slažete vi, da? Da.